poštovani sugrađani, velikim trudom i zajedničkim radom otvorili smo vrata Zavičajnog muzeja Zemun. S obzirom da nam se bliže božićni i novogodišnji praznici, na neki način ovo je novogodišnji poklon za vas. Muzej je mesto gde se spoznaje istorija jednog naroda. To je mesto koje će posle dugog vremena biti otvoreno za sve turiste koji dolaze u Zemun, u Beograd. Na tom mestu moći će da upoznaju kulturnu baštinu, istorijske vrednosti, sve vrline našeg naroda sa ovih prostora. Veliko mi je zadovoljstvo što danas kao predsednik opštine Zemun mogu da otvorim ovu predivnu izložbu o Zemunu Glas. Iskreno se nadam, i ako smem da obećam, da ćemo se truditi da će vrata našeg muzeja biti otvorena od danas pa i u buduće sa stalnim postavkama i raznim izložbama. Hvala.